Ćao svima ljudi, ja sam Krognar i pogodite šta, opet smo u kuhinji. I danas ću da vam pravim, kao što vidite, više nije naranđasta čaša, nego je žuta. Piše lemon. Pogodite šta onda pravimo. Limunadu! Da, vidite ovdje je limun žut, jedan. I drugi. Treba će nam 2 limuna. Vi možete i 3 ako hoćete više. Ja ću ovdje sve da posipam i stavim u čašu. Pa, ja sam da vratim limun. Da vidimo šta nam treba. Nož. Tu je. Ono iz prošlog cedulja. Tu je. Čaša, tu je. I ovo nema pojma šta. Dobro. Da vidimo. Znači presećam kako napola. Bi. Osjeti se kisel ukus. Kako se osjeti taj kisel ukus. Brate. Kaka gizelo. Evo. I sad uzmem da okrenem. Stavim. Evo ga vamo. Evo ga. Lapo to izlazi. Dobro se izgledi. Vi možete ovako pri kraju malo još da ga stisnete kako izašlo. Koliko tu ima još. Kiselo. Evo vidim sad koliko sam lepo sipao. Brate, sipao sam lepo. Da. Idemo na limun broj 2. Znači, ovo je limun broj 1, ali druga polovina limuna. Limuna 1. Da, ovo što čujete je Nigdala. Ja mislim da ga čujete. Evo, brate, gotov je limun broj 1. Sad idemo na limun broj 2. Limon. Koliko koštica ovo ima?
sve lepo uradili. Čekajte. Ovdje ovaj bućkuriš. Dobro. Uzet ćemo ovo. Tako, otvorio sam. Sipamo. Sipam vode. Imamo šećer. Dobro. Znači kašiku malo promešati. Šećer lepo rastvori. Test. Ovo tamo. Ovo nešto ću da sperem. Vidimo. Ovo. Preukusno. Ljudi, morate ovo da napravite. Previše je ukusno. Vidite kako lepo izgleda. Limun čaši. Kiselo, malo je. Kiselo, slatko, kiselo, osvežavajuće. Sve ste lepo vidjeli, pa se mi vidimo u sljedećoj epizodi. Ne zaboravite like, subscribe, komentarišite i šerujte svojim prijateljima, braći i tako to. Pa se mi vidimo. Ćao!